Vi se sjećate da smo krajem novembra imali prvu javnu debatu, da smo se okupili, da smo razgovarali o značaju utvrđivanju javnog interesa u oblasti javnog informisanja i dogovorili smo se svi da za ovaj skup svi porazmislimo o temama koje vi pre svega smatrate da su značajne i koje bi trebalo biti podržane kroz konkurs za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja u narednoj godini. Ja bih u početku samo želeo da sve vas obavestim da smo u prošle nedelje na Skupštini grada usvojili budžet u kome su, kao i svake godine, unazad povećane sredstva za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja na 25,5 miliona dinara. I siguran sam da će i sledeće godine ovaj kvalitetni projekt biti podržan od strane grada Pirota. I ovog puta su sa nama Slaviša Lekić, predsednik MUNS-a, i Svetozar Raković, sekretar ove organizacije.